Hvala lepo. Govorim kao ovlašćeni za ovu tačku dnevnog reda. U načelnoj raspravi su već izneti stavovi Kluba samostalnih poslanika, Nove stranke, moji lično. I ja sam tada uputio apel ministru da ubedi Vladu da se povuče ovaj predlog zakona. Međutim, to nije očigledno naišlo na pozitivan odgovor. Pa, pošto je ovo prvi član koji definiše zakon kao takav i postavlja njegove temelje, onda je naravno potpuno prirodno da se o njemu priča malo duže i da se ponavljaju argumenti više puta. Pardon. Ne razumem nervozu kolega poslanika vlasti. Vi ćete usvojiti ovaj zakon, tu nema nikakve sumnje. Imate većinu. Ili se bar nadam da imate većinu. Odnosno, ili se vi nadate da imate većinu. U svakom slučaju, ta većina postoji, na neki način. I nema nikakvog razloga da ne istrpite dan, dva, da čujete neke druge argumente, pa posle glasite kako vi to želite. U parlamentarnoj praksi se to često govori i onda obično poslanici vlasti oćute to što priča opozicija, ako su uvereni u to da je njihov predlog zakona jako dobar i naravno čekaju da prođe što pre to vreme određeno za raspravu, da se zakon usvoji i takav fenomenalan dobar zakon da što pre uđe u primenu i da donese opšte dobro. Kad je neko nervozan u raspravi o predlogu zakona za koji tvrdi da je civilizacijski napredak u obrazovanju, onda je to nešto sumnjivo. I tu verovatno možemo da donesemo zaključak da tu nema baš nešto mnogo dobrih stvari, nego da je to jedan zakon koji je, kao što sam rekao u načelnoj raspravi, naređen od ozgo i ministru i drugima u ministarstvu i šta će jadni, moraju da napišu nešto na tu temu. Tako je i ovaj tekst obrazloženja za odbijanje amandmana na član 1, koji je ovako vrlo jedan inspirativan tekst sa skoro malo više od dve stranice teksta, puno teksta, puno fraza i u principu ništa što bi bilo korisno za nauk. Slažem se potpuno sa vašom ocenom, gospodine ministre, i to sam rekao i u načelnoj raspravi, da je stanje u obrazovanju loše, posebno u srednjem. I oko toga se slažemo potpuno. Lek za to nije uvođenje nove šuvarice, novog obrazovanja u srednjoj školi, kao što je neki Stipe Šuvar uveo pre jedno 30 nešto godina. Ta cela reforma školstva je poznata po tome što je inicirana iz Hrvatske u bivšoj Jugoslaviji, a nikad nije sprovedena u Hrvatskoj. Nego su je samo Srbi uhvatili kao genijalno rešenje za sve naše probleme i kao što se sećamo, mi malo stariji, to nije donelo nikakav napredak ni u zapošljavanju, ni u edukaciji zaposlenih, ni u bilo čemu što bi trebalo da predstavlja izlaz iz situacije u kojoj se i tada nalazila država. Šta je danas stanje? Stanje je da imamo veliki broj nezaposlenih bez obzira na manipulacije sa statistikom, brojem i svim tim stvarima, da ljudi ne mogu, koji iole imaju neko ozbiljno obrazovanje za bilo koji ozbiljan posao, ne mogu da nađu taj posao u državi pa onda beže iz Srbije, a da se u ovo nešto otvaranja fabrika i zapošljavanja u zadnjih par godina, da su to mahom poslovi za ljude kojima nije potrebno nikakvo obrazovanje. Pogledajte Leoni, pogledajte sve te druge velike firme, to je klemovanje žica, to je nešto što može da se nauči. Ja ne potcenjujem te ljude, naravno, oni to moraju da rade zato što nemaju drugo i to nije uvreda za njih, to je ocena stanja u našoj državi. Imate masu ljudi koji su završili fakultete na ozbiljnim institucijama, državnim ili privatnim, koji ne moraju da se predstavljaju kao falsifikatori svojih diploma ili, ne dao Bog, doktorata, a moraju da rade za tim najprostijim, najjednostavnijim mašinama, na onim tablama gde se seku žice i klemuju u neke naprave. To ne valja. Masa ljudi odlazi iz zemlje mladih, obrazovanih, zato što ih terate takvom politikom prosečnosti, ispod prosečnosti, i oni vide da nemaju načina da čekaju svoju bolju budućnost u ovoj zemlji, onda moraju da odu odavde. To može da se promeni reformom obrazovanja, naravno. I ona je neophodna. Neophodna je i promena srednjoškolskog obrazovanja. Prvi korak ka tome
je obavezno srednjoškolsko obrazovanje. Znači, obavezno srednje škole. Šta to donosi? Već sada je popunjeno srednjih škola negde 90 i nešto posto oni koji završe osnovnu školu upišu neku srednju školu. Razlog više da to podignemo na 100%. Ali da ne upisuje ovakve srednje škole kakve su većinom sada, nego da se izvrši jedna reforma tih srednjih škola. Mene čudi, pošto je ova koalicija na vlasti od 2012. godine, ako se dobro sećam, pa se poziva na strategiju obrazovanja koja je usvojena, razvoj obrazovanja u Srbiji do 2020. godine, koja je usvojena 25. oktobra 2012. godine. Pa šta ste čekali 5 godina? Pa nije valjda da nema dovoljno u ministarstvu, ne govori među političarima, obrazovanih ljudi, iskusnih ljudi koji su znali da po toj strategiji daju nekakav predlog. Ja sam siguran da ima. Zašto oni to nisu radili? Pa verovatno zato što to nije bio prioritet. Verovatno zato što to nije tad bila dosetka nekoga ko sebe zove predsednikom Srbije. Ali to nije razlog da sada preko noći, preko kolena dođemo do ovog lošeg predloga zakona. Postoje bolja rešenja. Kaže se u obrazloženju da se odbija amandman kojim se briše član 1, samim tim i ceo zakon, zato što je u toj strategiji propisano direktno uključivanje poslodavca i kreiranje itd. 2012. godine. Pa što to nije urađeno 13., 14., 15., 16.? Nego danas. Znači, taj argument je kao da kažete da se danas odbija taj amandman na član 1 zato što je oblačno ili sunčano. Nema nikakve argumentacije. Dalje u tom opštem tekstu kaže da strategija takođe predviđa uvođenje poslodavaca. Pa čekaj, to ste rekli u prvom pasusu da je predviđeno učešće poslodavaca. A onda u drugom kažete da je predviđeno učešće poslodavaca. Ne znam koji, da li je akcenat važan ili zarez, ali u svakom slučaju to je tekst koji nema nikakav suštinski sadržaj. Uvođenje Privredne komore Srbije i Unije poslodavaca, pa to je genijalno. Privredna komora Srbije, uz poštovanje ljudi koji tamo svoj posao rade na ozbiljan način, ali u vrhovima Privredne komore Srbije i Jugoslavije nekadašnje, od, ako hoćete, 45. na ovamo, a ne znam da li je bilo i pre, Privredne komore su u stvari deponija propalih političkih kadrova, uz možda 5-6 izuzetaka u 50 i nešto godina. Danas, na mestu predsednika Privredne komore, koliko ja pratim, imamo čovjeka koji nikad nije radio ništa, on bi kao takav mogao da bude samozvani predsednik države, pošto tu imamo slučaj da čovjek isto nije radio ništa, možda i predsednik vlade, možda i ministar nečega, ali da bude na mestu predsednika Privredne komore neko ko nikad nije radio ništa u privredi, to je nonsens par excellence. Masa drugih ljudi koji su tamo dovedeni isto su tu zato što su tamo velike plate, što se malo radi i što je to za neke deponija, odnosno odlazak sa nekih funkcija u mirnu starost, a za neke možda priprema za neke bolje funkcije. Kakve veze ima Privredna komora kao obavezno udruživanje poslodavaca sa tim kakav će biti nastavni plan i program u srednjim školama? Kako možete da to napravite na nivou cele države? Kako možete da prepustite poslodavcima, koji su danas jesu, sutra nisu, da određuju šta će naša deca da uče, recimo, koliko te škole traju 3 godine? Imamo situaciju da su date subvencije za otvaranje neke fabrike za klemovanje žica i onda se uvodi specijalista za klemovanje žica, dok ne istekne ugovor o subvenciji. A onda on pokupi te svoje daske i žice i klješta i ode u Moldaviju. Šta ćemo onda ako u tom mestu imamo 50, 100 specijalista sa srednjom školom za klemovanje žica? Govorio sam, malo pre sinoć sam čuo u nekoj emisiji na nekoj televiziji Neobične boje, da su ponovo zavarivači veliki problem. Nema zavarivača. To nije tačno. Rekao sam, 28 danas u Srbiji se traže, 28. Znači, to nije nikakvi, to možda se reši kako god hoćete za jedan dan, samo da hoćete da nešto rešite.
Prema tome, hajde da se manemo tih mambo džambo, hokus pokus rešenja. Čuo sam nešto, rekao mi čovek kad sam ga pratio do spavaće sobe ili posle večere u nekom restoranu, to sve citiram, nego hajde da radimo nešto ozbiljno. Piše ovde kao dalje obrazloženje za odbijanje amandmana da je nepostojanje dualnog obrazovanja dovelo do toga da smo mlade ljude doveli u poziciju jeftine radne snage. Ko? Vi ili ko? Država ili ko? Pa ako je to tako, ako su mladi radikali to nekad rešili na neki bolji način, onda je to, daj da primenimo taj bolji način, ali ta šuvarica mi se ne čini boljim načinom. Ono što je posledica propasti srpske privrede su 90. i ludilo koje je tad političko i lično i kolektivno, koje je dovelo do toga da se uništi privreda u tehnološkom smislu pre svega, da ljudi koji su tad volili državu, da nisu imali pojma o tome šta se dešava okolo, da su sistemske promene u svetu takve da neka naša sigurna tržišta, kao što su bili nesvrstani, kao što je bio Sovjetski savez, kao što je bila nerazvijena Kina, da su umeđu vremenu, dok smo mi osvajali i pobeđivali u svim ratovima u 90-im, ali što reče jedan malo Morgan, da su svi oni toliko napredovali, da smo mi postali i tehnološki, i organizacijalno, i finansijski, da ne govorim politički zaostali u odnosu na njih. I zato je masa firmi propala u 90-im godinama. A ta propast je bila očigledna, naravno, kad je dignuta zavesa te operetske predstave i kada je počeo proces privatizacije gde se tačno videlo šta vredi, šta ne vredi. Da li je bilo pljačkaške primjera privatizacije? Naravno. Ne 24, 224. Ali šta je sa njima? Zašto ih prikrivate? Sistem privatizacije je dobar, ali je doveo i do toga da vidimo da smo tehnološki van sveta. Mi smo 90. godine izvozili visoku tehnologiju za Kinu, sad iz Kine uvozimo sve živo. Naša visoka tehnologija ne postoji. Ovde su se nekad pravili računari u ovoj državi. Sad ne može da se napravi strujomer. Ovde se je nekad bila autoindustrija koja je imala malo nekog domaćeg osnova. Sada nema nikakvog domaćeg osnova. Prema tome, nemoj da se igramo dosetkama, imamo velike probleme. Već sam rekao u načelnoj raspravi, nije mi drago što je Srbija u problemima, bez obzira što sam opozicija. To samo bolestan čovjek može da bude srećan kad je nešto loše, da je njemu bolje. Ne, naprotiv, ja živim isto ovde zajedno sa svima vama. Moja deca odraste ovde, ostaće ovde. Nisu jedina. I svi moramo da budemo svesni toga. Da naše političke razlike ne smiju da ostavljaju negativne posledice na razvoj ove zemlje. Ova tema, dualno obrazovanje, nije ideološka stvar. Nije politička, nije Rusija, Evropa, nije društvena svojina, državna svojina, privatna svojina. Ovo je pitanje suštine opstanka budućih generacija. Nemojte da ih terate da postanu specijalisti za nešto što sutra neće imati i što sutra neće moći da rade. Razvoj tehnologije je takav da ako vi naučite bilo šta danas, budite sigurni da ako ne učite dalje, pa do doživotnog obrazovanja, da nećete moći da radite na svom radnom mestu u istoj firmi kroz 5 godina. Ovde piše na jednom mestu da je razvoj tehnologije, kaže da učenje kroz rad ne predstavlja za učenike proste manuelne zadatke, već programiranje, projektovanje i rukovođenje pametnim mašinama, koje su deo savremenog modernog proizvodnog procesa. Ja bih volio da znam ko je autor ove rečenice. On ne zna šta su pametne mašine. Pametne mašine su mašine kojima ne upravljaju ljudi, koji imaju softver, kojima se, ili bar ne upravljaju ljudi sa srednjom školom. Mogu da upravljaju inženjeri, da ih projektuju, ali pametne mašine su pametne zbog toga što im ne treba ljudska radna snaga. To je suština. Znači, ko je ovo pisao, ja ga žalim zato što je morao i dobio zadatak da napiše nešto o čemu nema puno znanja. Prema tome, budite ozbiljni, povucite ovaj
zakon i hajde da zajedno tražimo bolje rešenje za reformu srednje škole.